Danas ćemo imati jedan lijep porodični bio potpira za džehennemske vatre. dan i testirati strik. Više srko za mojim stolom, poseri mi se u usta. Staninac! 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 Haj sad, srk. Niko, brat. Strikujec. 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 O, čiji ti ovo konj? Evo, sinko, taj konj. Kad sam ja bio dijete, nije bilo igračaka, pa je to meni mati rahmeti. Sašla. Ja saj, ruša sam se sa... Konj je šta napravi? Šta napravi konj je u džehennemskoj zakotovoda? A potpire se. Džehennemskoj priučnine. Džehennemskoj priučnine. Džehennemskoj priučnine. To čuju.